Jo. E ovde je kad izađem iz spavaće sobe. Ovde je moja mala crkvica. Gde ja nisam veliki verni, jesam verni, praznujem praznike, volim, ali nisam nešto predata da, crkvi ovo. I onda kad ustanem ujutru, ja se prekrstim i kažem, Bože, nema ko da mi pomogne. Vaša crkvica, da. Moja crkvica. Nema ko da mi pomogne, pomognite mi, ovo da uradim, ovo da uradim. Ko je vaš svetac? Meni je Sveti Jovan me čuva, inače slava mi je Dmitrovdan. Odlično. I ovde? E, ovde su naše dve spavaće sobe. Moje i Perine. Ovo je on gore. Evo ga, bata. Dobio je počasno mesto. Da. Tačno, nema tu. Dole smo ja i on, mlađi kad smo bili. Kad ste bili mladi. Da, gore je Sveta Petka, s ove strane koje slikate. Ove su slike, ne znam ni ja, nešto. Kejn i Šavana izbežno. Da, jeste, jeste. Da. A ovo sam ja zamišljala, ovaj Snežanu i sedam patuljaka. Ovo mi si iz Beograda poslao, ovi patuljci, čas crveni, čas zeleni. Svaka čast. Ja to stavljam. Evo, gore ovo, to je klasik. Da, da. To je klasik. To sam sve, i ovdje. Ja i ovdje, je li ovo Snežana ili nekad? Ovo ne, ovo je Snežana, ali sa životinjicama, jer nisam imala patuljke. Pa vi ste čitave romane ovdje pisali. Evo, on je tu sinoć spavao, ja samo... To zgrabimo, stavimo vamo, namestimo. A gore su vaši stari. E sad, ono je njegova majka i otac. Ono su moji majka i otac. Bravo, poštovanje. Da, i sada, uvek kad ustanem, pogledam te slike, setim se njihovih reči. Šta su mi pričali, šta su mi rekli. Dok sam ja živa, te dve slike će stajati tu. Svaka čast. A posle moje smrti... Nećemo o tome. Koje hoće nekih čuva, ko neće, ne mora. Šta da radim? E, sad ovde će da uđete u drugu sobu. Ovo u crkvu niste. Ovo u crkvu niste. A to je vaša soba? Da. To je dnevna. A dnevna soba? Dnevna soba. Kao dnevna. Je se ručak kuva ili se ne kuva? Zimi, kako ne, evo, pogledaj. Kad kuvam? Ovo je za grejanje pečka, za parno grejanje. Ovo je sud u kome zimi ja kuvam. To je super, znam. Ja se mnogo ne razumem u to, ali super. Ovo je mašina za mlevenje mesa. Sve imate. Ovo je pekarica. A tamo niste vidi, tamo ono pomoćno. Sve ovo je za pucke. Znači, sve to, ali upotrebljavam zimi. Ko je bolji domaćin, vi ili Vata Pera? Pera. Pa, ja sam i on. A ovo su? Ovo su mi čerka, unuka starija i mlađa. Čerku znam. E, pa to je ta Suzana. Super je, da, znam je kako ne. Evo ih ovde. Je li povukla ona na vas ovako? Evo je sin i čerka. Nije. Sin i čerka. Evo, ovo je Suzanina starija čerka. Ovo su stariji... Na koga su lepi? Na mamu ili na tata? Na oca. Dobro. Pa zato ste vi uzeli Piroćanca. Pa da, zato. Sigurno. E, ono je sin, on je igrao folklor. Suzana je igrala folklor. Da, znam. A ovaj sa šajkačom? Pa to je taj sin, to mi je sin. A, ono je visok. On je prvi, on je vodio uvek folklor. Da. On je igrao. Znam. E, ovo je, to su moja dva anđelčića, što kažu čerka i sin. A ovo je moje najmanje anđelče. To je moja pravunukica. Sunce moje. Ona je sad će da puni 3 godine. I ove ikone, ono je Sveta Petka, Sveti Dimitrije. Pa dobro sve. Onda sam išla u Tumane i dole slika. Jeste išla u Tumane? Išla sam. Jeste dodirnuli zid? Jesam. Zato ste li ovako zdravi? I za vodu. Ja sam 3 puta bio. I za vodu smo išli. Odlično. Onda su to sve te slike, to sve treba da se očisti. Morate čerku da malo... Ne voli niko. Zaraziti. Ne da ne voli, nije da ne voli. E, sin se dao, ali sin više voli, kao što sam ja volela, nešto novo, nešto ko niko nema. Savremeno. Da, a ja suprotno, ja isto volim staro, ali... Starine imaju izuzetnu vrednost. Da. Kako? Evo imate ovo. E, evo ih ovde. Čerka i njene dve čerke.
Lepe na tatu? Na tatu su. Na mamu? Na mamu, na svi. Svaka čast. A to je vama lecka. A kad bi vam rekao ovu sliku i ovu tamo, dobro. A našao sam u kontejneru. Pošao čovjek i bacio. Bravo. Aj. Svaka čast. Ja sam se obradovala, prala sam je ribala, ali ma ko rekao to da baci? Idemo. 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 Svaka čast.